ključno pitanje nije šta je ključ, nego u čemu je kvaka. Znaš li da je paradoks forma života u duhu vremena, a da ne mora da bude ako razdvojiš formu od suštine? Suština K22 je sledeća. Mi smo hip-hop, ono što je pustilo korene u zapaljenom Bronxu 60-ih, a onda se proširilo kao korov, sve dok skoro svi plodovi nisu zaboravili šta im je koren. Ljubav, mir, zajedništvo i nešto smeha, alhemija, četiri elementa i petog suštinskog kao etar koji nije ništa drugo nego mudrost. Kako da se izvrši sinteza između svakog sekunda, misli i dela. Mene lično je hip-hop učinio boljim čovekom i dao mi sve zbog čega danas mogu reći da jesam srećen, a nisam od juče. Moji učenici imaju manje godina nego ja u hopu. Nisam otvorio kvaku, kvaka je otvorila mene i u tome je kvaka. Kada nađeš ime paradoksa i izgovoriš ga, on nestaje kao Rumpelstiltskin. Drugim rečima, K22 nije skup mlađih i starijih, onih sa šljakom i bez, sa knjigom i bez, decom i bez, sa nekom mukom i bez, Mitrovčana i dođeš, a ljudi u grupi, a ne van nje. Svi su u kvaci, a kvaka je nešto što je mnogo veće od nas. Bilo dok je nismo provalili. Sremska Mitrovica 2019. Dobrodošao u 22 komore.